1990. godine sam išao u Beograd i nosio snimak grupe Fama kod Srđana Marjanovića. On je inače bio urednik u listu Rock i oni su dali oglas da podržavaju grupe, da podržavaju mlade grupe, znači da će finansirati grupe koje su vredne. On je preslušao taj snimak i rekao mi je da je dobro. I kada smo počeli da pričamo o financijama, on mi je rekao, pa vi sve finansirate. A onda sam mu ja rekao, ja sam pročitao u listu da vi to radite, znači da ako vam se neko sviđa, onda ulažete u njega. Međutim, on mi je rekao da to nije tačno, tražio mi je tadašnjih, ne znam, 10.000 maraka da se uđe u projekat i onda sam mu ja normalno rekao da nemam pare, na šta mi je on rekao, prodaj mami televiziju. Nišu je prva rock and roll singlica u Jugoslaviji izdata. Pevač je bio Perica Stojančić. On sad ima pa skoro 78 godina i ne živi u Nišu, živi u Holandiji, ali smo u kontaktu, tako da se rado sećam i pogledao sam taj singl, to je 62. godina, znači u Nišu se pevao rock and roll. Perica Stojančić sa ovim singlom Lucia, kao sredi prepev klasika Little Richarda, Lucille, napravio nevjerovatan bum krajem 50-ih, početkom 60-ih i da su i Zoran Niščević, Dušan Prelević i cijela ta beogradska rock and roll scena recimo apsolutno skidali i učili se od Perice Stojančića, da je bio fenomenalan rock and roll pevač i showman. Od uvijek su postojala tri centra kad je rock and roll u pitanju, znači normalno, Zagreb, Beograd, Sarajevo, to je taj trougao uglavnom gde se rock and roll, kako kažu, i stvarao i kreirao i odakle je dolazio najveći broj bendova. Niš je 80-ih godina, vrlo dobro se sećam, kao tinejdžer, iznedrio nekoliko velikih bendova u onoj velikoj Jugoslaviji, što u stvari nije bilo tako teško s obzirom na povoljnu ekonomsku klimu i na uopšte stanje u tadašnjoj SFRJ. Ono što je najvažnije, imali smo mnogo veću zemlju, a to znači veće tržište i veću konkurenciju i svi smo morali da budemo jako dobro, onako da budemo baš skoncentrisani na posao i na sve to. Pa svi smo u principu bili lokal patrioti, tako da smo svi voleli da neko iz Niša uradi neki dobar posao i onda je to, ta međusobna energija je bila svakako jedan pozitivan faktor u svemu tome. Bilo je mnogo lakše nama nego sad, u principu. Praktično postojalo samo tri programa na televiziji. I sećam se baš ono, Petkom od 22, TV Beograd RTS, pusti naš spot i naš nastup. I to vidi cijela bivša Jugoslavija. Nekada je bila samo jedna televizija. Samo jedna televizija. I sve što se dešavalo, prezentovalo se na toj jednoj televiziji koju su svi gledali. Te 80. su strašno puno obećavale i možda i čak i napravile svima koji su se bavili nečim jednu veliku medveđu uslugu. S te strane da smo mi
kad je trebalo da najviše damo, nismo imali načine, nismo imali ključeve koji otvaraju te brave, koji u principu nisu bili potrebni 80. godina. Znači, mi smo gledali i videli kako je to u principu sasvim dovoljno da ti radiš svoj posao, da napraviš pesmu i da imaš ideju, da imaš posebno, da vežbaš, da budeš dobar u svirci, u nekom konceptu i da će sve ostalo da se desi. I to se kasnije 90-ih ispostavilo kao najveća zabluda. Smo u Zagrebu bili sigurni da to što sviramo, znamo da sviramo, ali nismo bili opterećeni kad dođemo na svirku da to mora tako da sviramo, tako da je bilo dosta i alkohola i zezanja i dok ovde u Nišu, na primjer, ti ljudi gledaju prste dok sviraš i veoma je onako nelagodno, manje se cenila i tada i ideja koliko se cenilo ko kako svira. 90-ih je Niš bio jedan od prvih gradova u kojem smo svirali osim Beograda. Tako da se najživopisnije mi je period neki 93. četvrte, sećam se da bile su one nestašice benzina i svirali smo možda baš i ovde, ne mogu tačno se setim koji je prostor bio, ali svirali smo, koncert smo završili nešto oko pola, jedan, dva, ne znam tačno, ali morali smo čekamo do 4 ujutru da ovi ljudi što prodaju oni benzin u flašama da nam sipaju ovi u rezervor, da možemo da se vratimo jugom, svi nas petorica kao sa sve instrumentima, da se vratimo u Beograd. Problem je nastao onog trenutka kad mene pozove neko iz Beograda da, u Dadov, na primjer, da idemo da sviramo ili negde, a ne, neće da nam plati, a ja nemam para da odem. E, to je bio pravi problem. Znači, to su bili problemi već finansijskog tipa, znači ona nenormalna inflacija, kada mi nismo mogli, ako nismo kupili karte ujutru, nego smo hteli da kupimo popodne, te pare koje smo imali nismo mogli da kupimo ni jednu kartu. I onda zovem čoveka i kažem, da li je gostovanje na radiju ili na televiziji, da ja nemam para da dođem. Naravno, oni se ljute, onda taj više neće da te pozove, a ti nemaš para, znači, bukvalno nemaš para. Mi pogodimo Kraljevo, recimo, za 100 maraka u to vreme. Nas petorice dobijemo po 20 maraka. A sad, usporedbe radim, moja majka profesor imala 4,5 marke platu u to vreme. Ja uzmem 20 maraka za jedno veče. Drugo, ko će bre da pređe Srbina? Mi odemo u kafanu, večeramo, pustimo čekove, to je petak, subota, dok to dođu ponedeljak na naplatu. Ja se sećam, recimo, pamtim te 90. jedne godine smo svirali u Nišu, išli smo na svirku vozom, ali smo dva dana ranije pokušavali da uđemo u voz u Novom Sadu, pošto se nije moglo ući u voz. Znači, nisu išli autobusi, nije ništa išlo. U voz se ulazilo kroz prozor. Znači, do Beograda je neka riba ispala iz voza, međutim nije voz stajao. Znači, ono kao jedno više mesto. Kad smo mi počinjali, kao klinci, kao tinejdžeri, ono što smo mi zamišljali da će biti jeste da će to da se jednostavno nastavi tako. Nikome nije na kraj pameti padalo da će doći do nekakvih ratova. Mislim, 84. je bila olimpijada u Sarajevu. Mislim, kakav rat i krvavo Sarajevo i sve ostalo. Dakle, nikome nije padalo na pamet tako nešto i prosto se počelo iz toga što je to tada bilo popularno raditi. A mi smo prestali da budemo i prestali da možemo i prestari za ponovno. Nismo ni znali da je počelo, ni shvatili da grešimo, već je bilo gotovo. Ovo je pesma za nas. Ako si normalan gradski dečak, ti hoćeš da budeš ili glumac, ili rock'n'roll zvezda, ili pisac, ili ne znam šta. Mislim, tako smo mi funkcionisali svi. Svaka ulica je imala svoj bend i prosto to je bilo normalno.
Znači sve ove stvari, kasnije dileme, da li će biti kriminalac ili ne znam šta, prosto nisu postojali. Glupo je da sebi prerežem čanke, kakve su šanse kad nemaš ni šanke. On hrabro je ostati, a ne zaostati, muški je ostati. Prva svirka Stentora, nova godina, doček nove godine 88. na 89. u Grobarskoj. Među ostalim bendovima i Stentor. Mi imamo klavijaturu i sviramo od Kerbera do Slayera. Ali... To je stvarno bila naša džiberska varijanta. Mi smo slušali, naravno, dosta domaći rock'n'roll, ne znam, i Riblju čorbu tad, i Azru, i EKV, i sve to, ali interesantno je da ti nikad nije slušao narodnjake tad. I ako ti slušno rekao, ti si bio seljak, nisi mogao da nađeš ribu i uopšte, znači ono, neki donji limit slušanja je bilo, ne znam, Bajaga ili tako nešto. Situacija je bila dosta drugačije tad, jer oko nas, pazi, tad su se ljudi još uvek delili na heavy metalce, na hipike, na punkere, na rockere, sad nemaš to. I onda, kad izađeš sa jednom alternativnom pričom, to je automatski negde bilo interesantno i povlačilo neku publiku. Imali smo širok spektar prijatelja, onda je to nešto kao devojčicama bilo interesantno, nam je jedan od glavnih motiva bavljenja muzike uvek bio taj segment. U to vreme je bila jako velika podela, znači ono, mi smo metalci, znači metalci su štroke, narkomani i tako dalje, znači ovi drugi rade gudro i oni su fini, znači ovi, a mi smo narkomani, znači oni rade gudro, znači to mi nije, ta podela mi nikad nije bila. Mi smo pili. Grešili smo jer smo bili suviše trezni za to vreme. I tako da smo bili ranjivi na ono što nam se događalo, mentalno. Da su bili malo manje trezni, onda bi lakše podneli sve to. Na kraju krajeva, znaš šta je mnogo bitna stvar? Da snimiš sad, jest do duše da nam fale tribine, ali kad snimiš ovaj teren ovde, to je rock'n'roll u Nišu. Da. Znači, to je rock'n'roll. To. Znači, ovo je uvek bio grad koji je imao svoje frikove. Na razmeđije puteva ljudi su odlazili da gledaju neke velike svirke, ne znam, znaš, ja sam čak čuo priče da su ljudi odlazili u Ameriku, u Woodstock, ne znam, odavde, pa... 93. kada smo prvi put dolazili, mislim da nam je bilo više interesantno, vidimo kako ljudi dišu tamo zapravo, i onda smo otkrili da ono što mnogi nisu možda znali u tom trenutku, to je da je to jednostavno grad u kome je procenat onih normalnih, da tako uslovno kažem, jednak i proporcionalan broj stanovnika kao i kod nas u Beogradu ili bilo gde drugde u Srbiji, i tako se i uspostavila ta nekakva, kažem, ljubav na prvi pogled. Mislim, to je jednostavno tako. Sve u svemu, rock'n'roll je tih godina žive u Nišu, pogotovo u 92. 3. 4. 5. Mi smo imali festivale Čujem te dobro, koji su promovisali demo bendove. Tada je Niš, čini mi se, imao 30 demo bendova, vrlo jaku scenu koja je dala i kvalitetne kvalitetnu muziku i čak i izdanja. Mi smo izdali domaćim bendovima, Agnus Dei, recimo, Kramer, Ensemble Kitsch. Mislim, ali sve je bilo sumanuto. Mislim, znaš šta, živeti u jednom takvom vremenu, u jednoj takvoj državi, mislim, nikakva razlika nije bila između, ne znam, Pirota, Niša, Subotice i Novog Sada. Možda se malo razlikovao Beograd, ali prosto jako malo. Pa to je bilo, mislim, 93. godine, ušli smo u studiju. Snimili smo kod pokojnog Olija i to je bilo više igre. Onako, uradiš na 12-kanalnom mikseru, snimaču, uradiš, ne znam, bubanj, gitare, bas gitare, sve prateće vokale.
I to je bilo za nas prilično, pa to ti dođe kao izazov. Snimali smo, konkretno prvi album smo snimali u vreme najvećih restrikcija u Srbiji, 90-ih, tako da smo snimali ono bukvalno po 5-10 minuta, pa onda kući na po 3-4 sata, pa telefonom čim dođe struja trči opet u studio i tako jednu nedelju dana. A normalno za sve to nam je trebalo mnogo para koje mi nismo imali. Onda su ono bile česte svađe u bendu, kako skupiti pare, gde naći pare, jer svi smo želeli to. Jedni su bili nervozni što ne možemo to istog trenutka da uradimo, drugi što nemaju da istog trenutka izađu finansijski u susret. Nema para, nema para, da plati drugara. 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 Nisu po meni samo Kerber i Galija Niš, niški rock and roll, svaka čast, oni su legende, sve to mislim. Osvrnimo se na bendove baš 90-ih godina koje je pojao medijski mrak. Bio bend koji je radio sa najjačim promoterima 90. godina. Znači, Bane Lokner, Drago Borić. To su dva lika koji su radili sve najbitnije koncerte u ovom regionu. Mi smo ih prošli. Što se koncerta tiče, nikada nismo imali problem. Ali što se medija tiče, imali smo trodupli berlinski zid. To je Radio Niš i ako ste imali priliku da vas puste preko Radio Niša, onda su vas svi čuli. Ako ne, ništa od toga. Mnogo godina kasnije imao sam bio sam deo te ekipe koja je radila studentski program i omladinski i onda smo mi već krenuli da malo, što bi rekli, popuštamo tu zategnutošću u Evropi u skladu sa solidarnošću iz Poljske. Dakle, počeli smo da dovodimo neke mlađe grupe kao što je bila Trivalija, pa Ružne religiozne lutke. Postoje taj Radio Niš koji je zaista prilično uradio za niške bendove, ali tu se negde sve završavalo i da bi se nešto uradilo, moralo je da se ide gore. Prvi godina 90-ih i tokom prve polovine 90-ih godina Niš spram cele Srbije u medijskom smislu nije uopšte izgledao nešto gore nego neki drugi gradovi i vrlo brzo je privatna varijanta ili kako bi to nazvali privatno državotvorna, ja ne znam sad kako, ne znam baš dobro te relacije koje su bile u Nišu, kako je bila i kako se to sve izgledalo, ali Niš je na samom početku dobio nekoliko novih televizijskih stanica. Tada je postojala emisija na televiziji 5, znači jednom nedeljno, da, od sat vremena, koju je vodio Vlada Žikić. Na Belami radiju je Marija Petrina i Denča su vodili Rock Alter Šalter. Znači, tad je bila radio emisija jednom nedeljno, televizijska emisija jednom nedeljno, sada toga ne. I sećam se da su mi gosti u prvoj emisiji bili ljudi iz benda Direktor iz Beograda, da je bila nedelja, naravno nedeljom je išla ta emisija i da su bili izbori u Srbiji i da smo mi potpuno ne razmišljajući o tome šta činimo time, ovi zavrtili bando Crvena i čistećete ulice i da je tu bio vlasnik u kancelariji, ovaj glavni odgovorni urednik, da oni uopšte nisu imali pojma ni ko su nama gosti i šta se tu vrti. Paralelno se razvijela i ta novinarska scena, pa si mogu da se nađeš u nekom članku u novinama, radio je tad dosta funkcionisao. Radio Niš je generalno imao problem što je publika koja ga je slušala zapravo bila sredovečna, što bi rekao jedan naš pevač narodne muzike, publika je bila srednjevekovna. Naravno, to je štos, ali kad sam bio urednik pokušao sam da privučem mlade ljude ne samo u tim nekim terminima studentskog programa, već smo kompletno večernji i noćni program prepustili mladim ljudima. Jutro sam pošao sam u školu, naravno naleteh odmah na kontrolu i rekao mi je hajde, rekao mi pokaži, znam da nemaš kartu, zato me ne laži. I još nisam stigao da se saberem, drao mi se mali, majku ti jebem. Ajde glupi čiča, meni to ne smeta, dajte meni ćerku zbog reciprociteta. Yes! Gušim bez. Yes! Kakav stres. Yes! Gubim sve. Yes! Niče! Posle evo, 30 godina mogu da zaključim da naše pesme se nisu dalje dobacile od Aleksinca, Pirota, eventualno Negotina i tako Niškog regiona. Znamo to kakvi su uslovi bili 90. godina i
i koliko je uopšte bilo ono teško održati bend na okupu, a kamoli opraviti pristojnu karijeru. Tako da, ja mislim da je generalno svaka grupa negde uspela da izgura maksimum od onoga kakve su mogućnosti bile. Svirke su bile u muzičkom klubu nedeljom, prepuno je bilo, bilo je možda čak najviše Beograđana. Ovde, nedaleko od ove zgrade, u muzičkom klubu, čuveni muzički klub, bukvalno svakog četvrtka su bili koncerti, i to ne bilo koji koncerti, znači jednog četvrtka bi svirao film, sledećeg četvrtka Idoli, pa bi onda došao Haustor, pa električni orgazam. Znači, iz ovog ugla gledano, bilo je stravično, skoro nezamislivo dobro. Čak smo i rekord postigli, znači 1890 ljudi, koliko ja znam 1000 može da stane, ali da niko ne može da se više pomere. 1890 je bilo, rekao mi je čovjek koji radi u Niškom kulturnom centru. Bili su svi uslovi za jedno dobro vreme, ja se sećam, znači, redovnih koncerata svakog četvrtka gde smo mogli da vidimo celu eksjugoslovensku scenu tada, i Novi Talas i ove starije snage i eksperimentalne grupe. Tu je bilo zaista fenomenalna muzika koja je uticala na razne generacije. Ja recimo osjećam se da svako ko je dolazio od bendova i ko je svirao u muzičkom klubu, muzički klub je otvorila kojim koncertom Slađana Milošević, u stvari imala par stvari, svako od njih je kasnije dolazio u Joy, u čuveni kafe Joy. Ja mislim, to je ostalo kod Mande, znači kod Jove u stvari, je ostala cijela ta jedna tabla sa potpisima svih koji su ikada svirali u muzičkom klubu i koji su bili gosti Joya. Namenske su bile svirke složene da publiku upoznamo sa tim šta se nekada sviralo. To je fantastičan prostor gore, da li se to zove banker sala, ili to je apsolutno jedan od najboljih prostora unutrašnjih za svirke do 800.000 ljudi. Neko je rekao od starije sviračke ekipe iz bivše Jugoslavije da svako ko je vredeo je morao da svira u muzičkom klubu 81. Ko nije vredeo, taj nije svirao. Znači, mi smo bili nešto što ne znam kako nije uspjelo da prođe. 90. godina se probalo u Niškom kulturnom centru. Sad ne može se probati. Zašto su uništili klub? Najbolji klub u stari Jugoslaviji posle Kulušića je uništen. Znači, za rock muziku, za bilo kakve kulturne manifestacije, osim za, ne znam, gledanje, ne znam, nekih projekcija i za možda da staviš ruku i napišeš neki tekst na stolici. Mislim, zaista užas. Taj muzički klub je kultna po meni i bitna stvar za 80. godine, te se iskreno nadam da će biti renoviran i da ćemo napraviti, dakle, opet tamo nekakav dobar koncert. Noćima! Tada je postojao čuveni pravni fakultet gde su bile čuvene žurke petkom i subotom, gde se puštala i rock i hard rock, pa čak i alternativa, gde se dolazilo po 200, 300, 500 ljudi svake večeri. Mi smo stalno tamo svirali po prostorima koji su zapravo idealni za manje, srednje i velike svirke. Meni fascinant u to vreme je što su uglavnom svi ti koncerti, znači ma koji band svirao u undergroundu, bio je tu legendarni KPGT, na medicinskom fakultetu, na elektronskom fakultetu smo svirali, znači uglavnom je sve to bilo puno. Ono što su bili u to vreme rock klub, odnosno upravo vreme pan i underground, to ja mislim da se nikada više u Nišu neće ponoviti. Kroz taj kafić je prošlo sigurno 20 generacija đaka iz gimnazije, umetničke škole, ne znam koliko bendova koji su mogli svakodnevno da dođu od 11 do 5, da se samo prikače na miksetu i da vežbaju svoje svirke da bi kasnije u večnim stacijama mogli da nastupe i tako dalje. Ono što me se čekalo, to je onako blještavo, bele samoposluge, prazne i u podrumu klub.
pa underground je nama bila crkva. E, u tom undergroundu sam slavila 20. rođendan i sećam se samo, u jednom momentu je bilo prekida filma, sećam se samo da su svi sa niške scene bili tamo i da je to bila proba za Agnus Dei. Ako bude sve okej te večeri, onda će moći da sviraju valjda i narednih dana. Najbitnije mesto za mene je stari underground koji je bio na Obilićevom vencu i tu je bilo, to je vrhunac niškog rock'n'rolla. Oni koncerti na kojima ja nisam prisustao su mi prepričavani kao anegdote koje sam ja ono zamišljao kao neko totalno ono bilo kod Čebe u undergroundu koji je sad Autonena i mislimo koji je postao tada Autonena još uvijek je. Imali smo tu sreću da nam je Ljubiša Ristić došao 92. u grad i da je otvorio KPGT scenu u Nišu, u bivšem Minovom institutu. Direktor te KPGT scene ispostave u Nišu je bio Ivan Blagojević. Ideja je bila znači da sve bude pozorišno-scenska produkcija i tako smo i nazvali firmu. Zakupili pomenuti prostor Min instituta i tu se paralelno znači tokom nedelje dešavale pozorišne predstave, vikendom zanimljivi rock koncerti. Bile su sankcije naravno i uglavnom je ponuda bila domaćih bendova. Ideja je bila formiranje i nastavak jedne Jugoslavije ili virtualne Jugoslavije, jednog zajedničkog kulturnog prostora. Sto pogromova, jelenskih mirogova, svih mi dabrova santarija, karamba, karambita, tako već ukunde de vraća i rumnjeva darkoda, da li je bilo bolje za vrijeme pirokita? Sto pogromova, jelenskih mirogova, svih mi dabrova santarija, karamba, karambita, tako već ukunde de vraća i rumnjeva darkoda, da li je bilo bolje? Prve svirke smo imali, da li se to zvalo tramvaj ili dvorište KPG, mislim, to je jedno dvorište, jedno staro niško dvorište, koje je odlično za manju svirku. Kad kažem manju, to je 200-300 ljudi, koliko ja znam. I mi smo ovde imali klasičan stage, gde je sada ovako mala bašta, gde su nastupali uglavnom niški bendovi, ali nastupali su naravno i Delarno band, i Kanda Kođa Nebojša, Blockout, sve do 2000. godine, kada je praktično i moja neka rock'n'roll misija završena u ovom gradu, tad je bio poslednji, takođe nazvan Nashville Rock Festival. I bili su i rock festivali, tipa Nashville za jedno veče ili ne znam, Niški pokret otpora preko Fast Radija, preko ekipe i tako dalje. Komšike, gde su ti deca bre? Pa u kafić do jedan. Nemo bre, tamo sipaju drogu u soci. Čovječe, gdje je taj kafić? Čovječe, kak ne znaš, pa u Križanićevoj preko puta gimnazije. Od početka smo furali tu drugačiju koncepciju svega, znači nismo zasnivali svoj program na priči, nego na audio izrazu, znači definisali smo sve to putem džinglova i putem muzike, znači emocije smo predstavljali muzikom, a tu neku satiru džinglovima. I taj niški pokret otpora koji se formirao na Fast Radiju bio jako bitan i značajan u tom periodu. Mi smo, zahvaljujući tom pokretu otpora, branili slobodu medija. Sedio pored peći koja nije funkcionisala, gremo se. Zato i kao ajde da napravimo, znači samo niški bendovi da idu svakog dana. I napravili smo nešto što se zvalo Niški pokret otpora, kao ajde niko ne gura niške bendove, ima ovoga, niških bendova nema iznad Aleksinca. Kao Fast Radio pravili Niški pokret otpora koncert baš u ovom prostoru, gde se pojavilo mnogo takvih, ali to je samo izbor bio bendova dobrih. Za vas totalni krošeri. I zemlja i toga, da ništa ostane za sebe, i zemlja i toga, da... I zemlja i toga, da... Ogroman broj beogradski, to je interesantan podatak, bendova i novosadski svoje turneje počinju iz Niša. Ne samo zbog dobre sreće ili protiv uroka, ali jednostavno, iz više razloga i zbog toga što smo se uželi velikih stvari, ovde je najbolji odziv publike, ovde su ljudi baš tako, što možda ne važi za bendove koji su odavde, ali su
gosti sa strane, bendovi sa strane uvek ovde najbolje bili prehvaćeni. Ja sam na nekim koncertima peo, mi smo nišli, ljudi smo prugaši, jebači vaši. Ono, ljudi onako zbunjeni, kurvo, normalno ne. Ovi, dobro, neki su bili u fazonu to, ne. I to je stvarno bilo zezanje, meni je bilo drago to da delim sa ljudima, znaš. Evo sad se neježio ceo kad se setim te priče. I nikako ne bih zaboravio značaj kuće Happy House, mesta gde su se ljudi okupljali, koje su tad vodili Ara i Karanović, i koji su svojom energijom i velikim dobrim poznavanjem rock kulture i rock muzike neki način inicirali da se brojne dešavanja tamo odigravaju, bilo promocije, bilo pa čak i koncerti bendova. Zvonko Karanović i ja smo Happy House zamislili kao jedno mesto koje će oživeti duh zapada u Nišu. I do negde otprilike 94. smo u tome izuzetno i tekako uspeli u vreme najgore inflacije. Ono što se slušalo u Londonu, u Njujorku, u Parizu, slušalo se i u Nišu. Voodoo Popa je veliki navijač Radničkog. Ta je priča, znači ta priča počinje Nova godina, Srpska Nova godina, trg, veliki koncert 96. Velika svirka za jebancija. Meni će to ostati sigurno u sećanju zato što ima veze i sa Meraklijama, ja sam navijač Radničkog. I eto, ljudi su se potrudili koliko su mogli da organizuju neki moj nastup tamo, a to nisu ljudi koji imaju milione evra, nego eto, prosto grupa navijača koja je to organizovala. Bilo onako lepo i romantično, padao je sneg. Ta Nova godina, doček Srpske Nove godine, 97. godine, je bio događaj koji je potpuno irealan. Znači, ja mislim da smo imali razlaz koji je bio 2x200 W, recimo, ili 2x500 W, Čupin. A tamo se skupilo ljudi da je to bilo, to ništa ne znaju, od suda do ureda, od Nišave do, ne znam, do Nikole Pašića ulice. Kad su krenule ove šetnje po gradu Nišu, Zoran Živković, naš premijer, mi je svedok i on je to sam pričao, mi smo došli da svira nešto sa terase one. Bio je jedan detalj koji je onako na nivou anegdote, a to je Neša Galija, koji je ranije naravno bio malo iz svojih ličnih razloga malo bliži nekoj drugoj političkoj opciji. Kad je vidio šta se dešava na trgu posle 20 dana, došao Nišu i kaže: Zorane, pravio sam gluposti, evo, hoću da se iskopim, daj pusti me da odem gore na balkon onaj iznad McDonald'sa, da nešto kažem ili da nešto otpevam. Pa ga ovi iz SPO-a nisu pustili, su rekli, evo ga, ja neće da mu daju da isključi će ovaj ozvučenje. Znaš, je tada teo da svira protiv Slobodana Miloševića. Ja kažem, važi, ja moram pitam jednog čoveka za to. Pitam Čupu koji je sve vreme bio sa nama, koji je rizikovao ne samo svoju opremu, nego i svoju slobodu i svoju budućnost time što je sarađivao sa nama u tom trenutku. Naravno, basista Galije i mislim da čak i naravno bili kumovi jedno vreme i naravno u svađi, i pitam Čupu: šta misliš ti da Neša se popne gore na balkon? On kaže: pa razmisli, ko ti više treba, on ili ja. I Zoran Živković u nekoj, mislim, bukvalno je on taj bio koji je dotrčao i rekao: nemoj da dolazite gore, biće sranje nekom. Tu su bili neke uče, neka čuda, neki koji su bili, i onda su tu digli veliku galamu i sve to, i to se tako završilo. Ja im Čupa, pobedio si Nešo, dođe za jedno 5 godina. Ne konkretno, Nešo se ne stidi svoje priče, Nešo jeste dosta stvari uradio u politici, ali ja opet kao čovjek iz drugog benda kažem da Nešo stvarno vredi, Galija stvarno vreda. Znači, ta politika koju uložila neku paru, uložila je u bend koji vredi. Ono jedino što smo u to vreme imali, veliki bunt, veliki revolt prema... Nismo sami ni sami znali protiv čega, mi smo bili klinci 91. 2. 3. godine, kad je bilo ono najstrašnije vreme, ali smo se sećali iz nekih priča da je bilo strašno i kroz svoju muziku smo pokušavali da to na neki način promenimo. Kada su te promene nastupile, prosto je bunt
ispario. Ne, meni se čini s ove tačke gledešte da smo svi u jednom istom trenutku izgubili neku motivaciju. U drugoj polovini 90-ih. Kao da su vi bili deo onog što treba da sruši Miloševića i kako je on počeo da pada. Svako su vi gubili volju za nekim radom. Je. Možda smo mnogo očekivali posle tog prevrata, šta smo dobili nije bitno. Prošlo je vreme, verovatno nismo mnogo dobili, no nema veze. Umetnost mora da postoji, mora da živi, mora da ovo ima svoje kretanje. Ništa se tu normalno nakon 99. 2000. Nije desilo. Naprotiv, mislim da su se desile stvari koje su još pogubnije po muziku i po kulturu, ali i po mentalno zdravlje ljudi, jer jednostavno dok si pre tog datuma imao neko uverenje da radiš ispravnu stvar, jer odnosno imao si tu varljivu nadu da će stvari da se promene, samo da obavimo to nekako, pa će posle sve, jeli, a ja ću svima onda na razmišljenje da stavim da je ovaj bend koji je bio otvoreno, u otvorenom neslaganju sa politikom državnog vrha 90-ih, tada svirao 5 puta mesečno, a danas svira na nivou 5 do 10 puta godišnje. I meni je to tad ono kao zaživelo i kao krenulo posle demokratskih promjena, međutim, posle godinu ili dve, pogotovo mislim da je ključan moment za nekakav pad rock scene u Srbiji upravo atentat na Zorana Đinđića. Ne zbog njega kao čoveka velikog i bitnog, ne zbog stranke koje je pripadao. Mislim da od tog 12. marta 2003. godine u cijeloj zemlji su se dešavale mnogo loše stvari za celu priču, za ceo narod, a naravno za kulturu i subkulturu kakvu rock and roll treba da predstavlja. Ima interesantna priča oko izdanja tog našeg albuma da smo mi kontaktirali preko 20 izdavačkih kuća i sastanak sa većinom njih je bio zakazan za 12. mart 2003. godine. Tako je, tako je. I tog dana je rano ujutru trebalo da krenemo za Beograd ili popodne, ne znam kako je bilo, i tog dana su ubili Zorana Đinđića, što je negde simbolički i odredilo i našu sudbinu i, nažalost, i sudbinu muzike uopšte. Jednostavno, došlo je do jednog potpuno mrtvog mora gde se ništa više nije dešavalo, gde ništa nije izazivalo i nikakvu pažnju. Jednostavno, bacite kamen, nema talasa. Tu razliku između 90-ih i 2000-ih od 2000, ne znam koje, je upravo to što se nekad stalno sviralo i ljudi su imali potrebe da dođu na svirke i da gledaju, a danas je lajkuju preko Facebooka, ne, ne čuju pesmu, mislim, nikog više ne zanima šta se svira ni šta se sluša, jednostavno to je nešto po defaultu, idemo vamo i zdravo. Ja, bez obzira koliko god pričao da mi je Niš u srcu, ja stvarno volim ovaj grad i ja ne znam šta bi bez njega. I gde god odem na par dana, odmah mi fali, odmah mi treba ovaj niški vazduh. Ali definitivno moramo da priznamo da je Niš provincija i da će ostati provincija, ne samo zbog svog geografskog porekla, zbog svog geografskog položaja. Provinciju čine ljudi. A definitivno ljudi se nisu, odnosno mentalitet ljudi se nije promenio. Konkretno Niš uvek bio imao taj neki sindrom provincije. I to kroz sve dekade od kad je rockerov ovde. Iako možemo slobodno, ja sam jako ponosan na to što možemo se pohvalimo da smo kao grad bili jedan od prvih gradova gde je taj rockerov stasavao paralelno ne sa jugoslovenskom scenom, nego sa svetskom scenom. Mogu ti kažem da nikada nije bilo rock'n'roll scene i jer nije mogla da uspe iz dva razloga. Prvi razlog je sujeta, ona provincijska sujeta, pošto Niš jedna vojna spavona i jedno polutansko, jedan centar polutanstva, odnosno tako kažem jedno kvazi urbana nasobina. Palanka je, pa, tako da je sama ta sujeta bila sujeta niskih razmera.
svoje ta u kojoj su dominirale te sitne duše, kako da kažem. Ljudi koji mogu da pomognu to, celu tu scenu, recimo, da to tako nazovemo, su zaista potpuno ono neagrarnog porekla i onda ne vide da to treba raditi na tome. Tako da, svi koji se danas bave muzikom su još, ne znam, još hrabriji nego što smo to bili mi nekada. Možda neka glavna razlika između tog i ovog sadašnjeg vremena je u tome što tad je retko kome padalo na pamet da svira ono skinute pesme. Znači, ljudi su uglavnom imali svoje ideje i poenta svirke uglavnom bila u tome da čovek prezentuje neke svoje ideje. Znači, kroz neku svirku da kaže, eto, to smo mi imamo taj identitet, mi mislimo ovo, moje društvo i ja smo u ovom fazonu ili onom fazonu. Niko nije razmišljao u tom trenutku, naravno, o tome da treba uzeti neki dinar. Sad je, čini mi se da je sad više ono kao, večeras je dobra tezga, bit će 10 evra po glavi, pa ajmo da sviramo. Tvoja kuza navi komeduzu, dosta šeteš uzmu fljuzu, dušu novom ulicom. I kad ti si imala tu sreću, kada mene para neće, imam posla s milicijom. Stadujem kod mola pola, mali stadi loša kola, ali srce ko u vola, ogromno ti si običani leta, pogodim spandalera, ti si tako lepa se, a kada polaziš, običano. Ranije su ljudi izlazili na mesta gde su svirali autorski bendovi, slušali su njihove pesme, nekima su se svidjele, nekima nisu, neki bendovi su tada bili izuzetno popularni. Najjače mesto su defolkoteke u gradu. Da ne kažem diskoteke, nego su zaista defolkoteke u gradu, su dva najjača mesta. Tako da, ono, rock'n'roll klubove nemaš, imaš mnogo bendova, nekih cover bendova koje nikada nisam računao u neku nišku scenu. Nisu ni cover mesto, tezga bendovi, tako zovem. Nije Grant kriv za to što se desilo ne samo niškom rock'n'rollu, nego uopšte i u zemlji, zato što kada bi se rešila ta problematika oko cover bendova, da prosto da se otvori prostor za autorske bendove. Autorski bendovi nemaju hrabrost da započnu kampanju na svetskoj sceni. Nemaju hrabrosti. U redu je, financije, to se stoji, ali sve se može kad se hoće. Pa i Beatlesi su svirali u istočnoj Nemačkoj po kafanama. Mislim da ne postoje, mislim da se zadovoljavaju tim predparačkim pričama. Mislim, bilo šta da uzmeš, brate, da radiš ovde, neće imaš inspiraciju, razumeš? Da hoćeš da izađeš u grad, na primer, ili na neku svirku, ti ništa ti ne daje nikakvu zebanciju, razumeš? I od malena mi smo, na primer, izlazili u grad, izađemo iz jednog kluba do drugog, odlazimo levo desno i nikad se ne provedemo, razumeš, jer niš nema, da nema organizovanu zebancu za mlade. Opet naglašavam, ne govorim da je muzika najbitnija stavka u celoj priči, ali moraš da omladinu okupiš, da ih ne puštaš da idu na ulicu. Daj im mogućnost da nešto kreativno uradi. A to što sam ja rekao, pa to je milion ljudi rekao u ovom gradu. Znači, nisam to ja sad samo izmislio. To ljudi pričaju međusobno, znači, u komunikacijama. Zašto ne okupite omladinu da radi šta hoće? Da li ako svira speed metal ne valja? On nije omladinac. Mene zanima da sviram do 2-3 ujutru, ne, Tuborg žurka možda traje do 5 ujutru, ja ne mogu da sviram do 1. Razlog zašto se posle Kerbera i Galije nije pojavio ni jedan bend koji je uspio da napravi tu vrstu proboja, leži u prostoj činjenici da su svi ti bendovi iz Niša, a nisu iz Beograda. Zapravo, ja mislim da smo mi negde jedini bend koji je, možda Alan Lane koji je shvatio, a mislim da ni današnji bendovi ne shvataju da se stvari ne dešavaju u Nišu. Znači, ako neko nešto žele da uradi, mora da se preseli za Beograd. To će vam potvrditi i Galija i Kerber i mnogi drugi Nišlije
na kraju krajeva Duško Radović kao jedan od najpoznatijih Nišlija poslednjih 50 godina. I on je morao da dođe za Beograd i postao Duško Radović, da je ostao u Nišu, niko nikad ne bi čuo za njega. U stvari, mislim, ne da se ne vezujemo za tu priču o centralizaciji u Beogradu i tal, nije niko uspeo odavde nešto da ode i da bude deo te beogradske priče i da prođe baveći se kulturom u tom smislu. Nema razloga da živiš 2,5 sata severno. Stvarno nema razloga severno od svog stana. Ja nikad neću da to vidim kao osnovnu bitnu stvar. Da moram da promenim mesto stanovanja da bih uspeo. To nekako još uvek ne verujem u to. Imam utisak da mi dobro ide i bez toga. A u suštini pitanje je da sam ostao dole, da li bi opet svega ovog bilo. Mislim da tu ipak postoji veliki centralizam u našoj zemlji, to je činjenica. Sam rekao i za festivali kad su bili razni somni i tako dalje, pa su bili ukidaće se, neće se ukidati. Neka dođe 3000 ljudi, i čupim memorial, neka dođe 3000 ljudi. Neka bude neprofitabilno, ali ja sam glasao za ovom gradu. Ja kao glasač imam pravo među tih malo 3000 ljudi, 5 ljudi, na jednom godišnju moju zabavu. Ljudi koji su vodili kulturne ustanove su uvek i bili i danas jesu u makazama svojih želja i nekih mogućnosti. A tu je treći faktor je i to šta šef, odnosno šta politički lider tog grada, gradonačelnik i ne znam, predsednik vlade ili ministar, ima kao svoj neki lični projekt, lični program ili lični afinitet. Iz tog novijeg svog iskustva mogu da kažem da su institucije kulture koje mi imamo u našoj sredini jako restriktivne, jako nepovoljne po stvaralački rad ljudi, da su svi oni okupirani nekim problemima druge vrste, pre svega problemima preživljavanja i svako se tu sad snalazi na način na koji ume, svi su podložni korupciji i sve to zajedno daje izuzetno malo prostora podršci jednom mladom čovjeku koji bi danas, recimo, želeo da počne da stvari. Meni je uvijek bilo smešno u tom kad pričam. Država treba da podrži rock'n'roll. Neka hvala, nek se država ne meša, nek ne smeta ništa. Dovoljno je da ne smeta. 20 godina ništa se nije promenilo. Ništa. A apropo toga stoji činjenica da su Totalni klošari, ja mislim, jedini bend koji je bend iz grada domaćina jednog od, ajde da kažemo, većih festivala, a da nikad nisu nastupili na takvom nekom festivalu. Tačno. Eto. Znači, silne pare su oprali preko tih Nisomnija i ostalih zebancija. Molim lepo, uvek smo bili nepodoban bend. Tako su nas deklarisali. Evo sad je prošlo, znači, toliko godina i mi vidimo sad ko svira u Srbiji, a ko ne svira. Svira onaj koji iza leđa ima partiju neku. Znači, zna se, ova je demokratska stranka, ova je Dinkićev, pa ovaj pravi pesme, pa on održi, ako svi ostali održe po 20, on održi 60-70 koncerta godišnje i znamo gde su pare i ko je gazda i koga oni podržavaju, taj svira. To je vrzino kolo. Ja tebi, ti meni, po babu i po stričevima i to je teško iskoreniti. Svi znaju sve, a svako se pravi mutav. I svako jednog dana najđe na nos rutav. Narod govna puta i po više puta. Narod govna puta, bit će bolje sutra. Svi u kraju znaju, koje ribe daju, ko radi paju, ko je za to paju. U smislu rock'n'rolla ja ne znam kom je grad pomogu. Znači, mada mislim li da ne treba da mi pomogu, ja sam protiv toga. Nama niko ništa nikad nije pomogu i zdravo. Šta sad, da neko da nekom pare da on snimi ploču? Ne, nego neka... Tu je na državnom nivou ambijent pokvaren. Znači, šta Niš grad može da uradi i da da nekom pare, da se njimi ploču, pa šta? Znači, generalno je upropaštena stvar u celom tom miljeu koji se zove rock and roll, koji podkulturi. Ovde nikada politička klasa u posljednjih 20 godina nije imala kulturu u fokusu.
ono što je njih interesovalo kako pre 90-ih, tako posle 90-ih jeste da se održi, kako bi ja to nazivam, damage control, ono drži narod u neznanju i udri po onome što nije zapravo interes svih nas. Svirali smo i za tadašnji režim, svirali smo i za one koji su tada bili u opoziciji, sad nisu, ali definitivno priča je ostala ista. Svima smo svirali džabe, svima smo svirali i zadovoljstva, a neko drugi ubirao poene. Vidiš, to je problem što državne institucije ne treba da pomažu rock'n'roll. Rock'n'roll mora živjeti samo od seba, koji šta je već rock'n'roll, sad je pitanje o čemu mi pričamo. Samo pričati, ej, mi smo iz Niša, problem je u Beogradu, treba se malo više potruditi sad u vreme interneta i ovih medija, može da se sredi sve, ali mislim da je, taj nervnost trenutno u Nišu veoma zastupljena što se tiče mladih i ovih srednjih bendova. Imam želju da repujem po bivšoj Jugoslaviji, da gostujem tu i tamo, negde u dijaspori imam naviku, da se vrlo često opijam, imam utisak da smo loša kopija, loši kopija. Dosta ljudi je bilo tu priče, sećam se Kuklinci, visimo tuče, Iru, vrate, slušamo i svi nešto maštano, znaš, da uradimo, a retko ko je to stvarno teo, vrate. I u naše vreme, sedim, ko je samo napravio taj neki korak više, znači da uloži malo, da se malo više potrudi od ostalih, je nešto i uradio. Isto mislim da veže i za danas. Znači ko malo izađe sa tog, ne samo uradim pesmu, izbacim je na YouTube, ja sam završio posao. Nego neko se potrudi, neko uradi CD, makar ga sam uradio, znači makar sam uložio. Ima izdavača sad u Nišu komo ima, kako Niš kafe. Znači, može da se izda ovde, da bude zvanično izdanje neki način, da, znači da se nešto uradi. Mora se potrudi, mora se uloži, ko misli da, vredi, da veruje u to što radi. I ko misli da će vrati kintu, ono? Ma kintu, nebitna je kinta. Znači, kintu ne može da vrati. Sve dok ti ne snimiš album i ne podeliš 500 diskova i dok tebe ne pohvale, napijuju i ne ukažu ti kritikom ili pohvalnom ili bilo kakvom gde si ti i ko si ti, ti si najbolji, nisi najbolji, ja sam svestan svojih mana i benda i svega i čuje se i vidi se, znači imam uspone i padove, znači znam šta je bolje, znam šta je lošije, ovi ljudi ne znaju šta je bolje, šta je lošije, dođemo na svirku, iskrljamo i mi smo super, tu skače 10 ljudi, nije bitno. U suštini može lagano da se napravi svirka i lagano sve to da se organizuje, samo što ili nema prostor, ili ljudi mrzi da to organizuju. Rock'n'roll je nešto kao ovom pisanje. Sedneš i radiš. Sedneš i sviraš. Pusti priču, evo sad pričamo o tome. Ali pričamo, možemo da idemo govno, ali sedneš i radiš, kada je sviranje, sviranje. Dođe mi da te gađam sa kamen, što me nisi pustio. Ceo život se kao trudimo nešto ozbiljno da radimo i onda, da tako kažem, se ono, čovjek jednog trenutka isprdi u mikrofon bukvalno i to na kraju dobije takvu slušanost da ja nisam mogao da očekujem na ludim. To je, znači, trebalo da bude neka vrsta satire, znači ono hiperrealizma. I onda sam, znači, ono, samo stavio, znači, tu neku podlogu, jer na taj način pamtim i lakše i tekst. Ćele, daj mi 50 dinara, molim te! Ore marš, jebem li te usta, be, kakvi be 50 dinara, be? Radi be, pa zaradi be, kuzi meni, davaj jebem li ti familiju, seljačku dupe! Nabio si 25 godina u guzicu, guzicu si u tegu, promenku, pa daj mi 50 dinara! Jer da je ta 50 dinara možda ona išla i te 2002. 3. na ovakav ozi kakav danas ima, verovatno bi se uzbilju i krenuo bi to da radi. Šta je seljaci, šta vas muči, koči, ko vam bode oči, nišlije u kući, ko će da se kurči naš glas Turci 500 godina, pa pričate gigu gasa, treba Beograd da vas sluša. Mi smo ipak bili malo na svoju ruku. Radili smo onako kako smo mi mislili da treba, a ne kako su nam drugi govorili da bi trebalo da radimo. Mi smo terali neku svoju priču i mi ćemo tako, neću zavisim ni od koga. Što sad s jedne strane jeste dobro u tom smislu bunta i toga, ej, onoga što radim, ono što pričam. Da bi čovjek uspao, mora da radi profesionalno stvari, odnosno da ima pre svega menadžera, producenta i tako dalje, ljude koji drže stvar u svojim rukama i koji usmeravaju bend u nekom smislu. Ovo što se umasovilo tako da svaki grad ima 6-7 televizije, to otežava velikoj priči, jer se između nas i televizija pojavilo
puno menadžera, puno lokalnih i van lokalnih i republičkih i bilo kakvih ljudi koji su velike svoje interese pomešali sve u tome, tako da mi ne znamo ko nam iza leđa radi. Ipak svega toga smo se malo i povukli, tako da bi rekao da ove godine autorskim bendovima nisu napodili. Čini mi se da danas rock'n'roll nekako kao da je potisnut, a i logično je što je potisnut jer je rock'n'roll muzika pobune, a pop muzika je muzika konformizma i mirenja sa sudbinom. Rock je zato i gurut u stranu jer ima stav, dakle taj stav je na neki način kod onih die hard ljudi ili pravi koji su uzeli te principe vrednosti i nepromenjen i on se ne može menjati. Zbog toga su ovde i zbog toga je vlasti lako da manipuliše nekim drugim muzičkim žanrovima, nekim drugim muzičkim formama koje su i tekako prilagodljive, koje su takođe poslušne, koje iziskuju neke druge sisteme vrednosti, ne vrednosti, sasvim svejedno. I to je vrlo svesno urađeno. Mislim, priča je isto svih tih 20 godina unazad, ono, kako gledaš. Samo su se ti neki stili i ljudi okolo menjali, što mi je jako žao. Što nije, malo pre sam pomenuo, znači, što se cela ta priča nije odvijala sa istim ljudima nekih 20 godina u nas, to mislim žao. Sve to bilo i dalje kratko daha, dakle to nešto ono bude zasvetlju trenutku i posle toga splasne. Prosto nam fali taj kontinuitet, pritom o kontinuitetu mislim ono više od 10 godina, sve što je u 10 godina to je ono pokušavanje. Nije bitno iz kog grada, ali pogotovo kad je ovakav grad u pitanju, nego da se mnogo lakše probija cela priča, to jest jedan ceo talas, kao što su bili Playboy i Darkwood, kao što su bili, to jest Playboy DLM, Darkwood i Kanda, nekad obojeni program i ne znam, i Goblini i tako dalje. Mislim da mi to u Nišu nismo shvatili i mislim da je svako nekako pokušavao da se probije sam. Znači, nekako premalo cenimo naše bendove, znaš, mi imamo sjajnu scenu ovde u Nišu. Ali bukvalno u svakom žanru imamo jako dobre bendove, a to ne znamo da cenimo. Publika će uvek otići na nešto što košta mnogo više i što se gledalo na ne znam kojoj stanici umesto da čuje svoje drugare. Ne znam zašto. Uvek je bilo tako. Ima tu raznih žanrova, raznih pravaca, raznih kombinacija koje jako dobro zvuče i kojima treba jedna ruka prijateljstva, recimo, nazovem. Ja mislim da, niška scena zasigurno postoji, jer to smo mi bendovi tu koji se družimo, koji se znamo, koji non stop izlazimo zajedno, kao što su mi KZP, Bitangije, Decokvaritelji, ima ih još milion, Naked Like the New Born, znači ima jedno 5-6 bendova i jače. Faktički sad kod nas i dalje postoji scena i mi se i dalje družimo koliko nas bendovi, mi po kućima se aktivno družimo mnogo, Bitangije, KZP, Dok 7, Epilator, Decokvaritelji, Naked Like the New Born. Koji još bendovi se druže s nama? Ima puno bendova u Nišu, a recimo druže se po 2-3 benda, onako kao odvojeni su svi grupice bendova. Niš mene u principu mnogo podseća na Seattle. I na Manchester. I na Manchester, na Manchester 70-ih, na Seattle 90-ih, tako izgleda sve. Ja verujem ako ti imaš svoju priču, potpuno si iskren u tome što radiš i uporan, da će to kad tad da ne iđe na bilo kakav odjek. Tek kad ti malo počne da izmiče tlo pod nogama, tek kad ti nastanu finansijski problemi zbog toga što se baviš muzikom, a ne nečim stabilnijim, tek kad osetiš ljuljanje u tim stvarima i tu nestabilnost, tek tad počneš da praviš pravu muziku. Ne bave se ljudi rock'n'rollom onda zato što žele ne znam kakvu potvrdu i aplauze, prosto to ne ide tako. Ja sam u to ubeđen, ljudi koji se prestaju zbog toga eventualno da sviraju što je, ne znam, ima manjka publike ili tako nešto, to su ljudi koji su žešće mašili stvar. Svirat ćemo i trudit ćemo se da neko to nekad čuje. Ne, sreće je bitan faktor. Najveći problem je da mi smo sami krivi za sve ovo što nam se događa, jer ljudi ne smiju da odustaju od... Sad ja neću da dobijem hint od muzike, odustaću, više nikad neću da se pojavim na sceni, neću više nikad da sviram, samo je bitno da ostanemo i da ne bežimo od toga, hoćemo da sviramo, ostaćemo ovde vre. Dan je previše kratak, da sedim i čekam te, oni neka se plaše, a ja idem iz jednog poraza u dve povede. Mi sviramo dušom, mi slušamo srce, ne čekamo neke bolje prilike, kručimo put, pa dakle se stigne, ali nikad ne zove muzike. Kad
dobijemo feedback od publike, nama je to, znači, nemoj zašto nemamo gitaru, svirat ćemo na tarabu. Ali sviramo i dalje. Nisu upravo oni koji kažu da rock and roll mrtav. To je ružičasta filozofija, to je ružičasta propaganda koja se ljudima nameće. Kišu mirišu, oči smeju se, a mi još plačemo. Ponekad pričamo o sreći zajedno, malo pričamo, pa opet plačemo. Nema me, lice krijem tuđim rukama. Kada prođe sve, nek me probude. Čekaj me, suze čuvaj za kasnije. Ruke stavi na grudi, kada misliš da stalo je.